Marija je zgrožena ćerkinim postupkom i ne zna više šta da učini da je urazumi. Iako je do sada bezbroj puta obećavala da će sa bivšim ljubavnikom zauvek prekinuti svaki kontakt, reality učesnici Miljana Kulić i Lazar Čolić-Zola izgleda da ne mogu jedno bez drugog, pa su se sada ponovo našli u jednom beogradskom lokalu. Reality par našao se u noćnom provodu, a da Miljana ni ne pokušava to da sakrije od svojih roditelja i pratioca, pokazuje i to što je objavila nekoliko zajedničkih fotografija na svom Instagram profilu. Kulićeva je na fotografijama grlila svog dečka i označila ga u svim objavama. Marija je zgrožena ćerkinim postupkom i ne zna više šta da učini da je urazumi. Za mene ona više ne postoji. Sve nas je slagala opet. Žive će nas sahraniti, gadi mi se. Ne želim da pričam o njoj. Po ko zna koji put sam razočarana u nju. Ne treba mi nikada više, rekla je Marija Kulić.